Evo šta je radila. U Zadruzi 4 prošle nedelje za izbacivanje je bilo nominovano čak 6 takmičara, najmanju podršku publike dobila je Zarina Hećo. Ona je napustila Manju Šimanovcima, sada će morati da se vrati svojim redovnim obavezama koje čekaju u spoljnom svetu. Zarina je pre ulaska u reality bila veoma aktivna na društvenim mrežama, stoga su njeni fanovi navikli da redovno od nje uvek dobijaju putem Instagrama najsvežije informacije šta se dešava u njenom životu. Ovoga puta Zarina je napravila presedan kada su u pitanju mreže, ona uopšte ceo ponedeljak nije bila aktivna na Instagramu, što je mnogi fanove reality zvezde začudilo, pomalo i uplošilo. Zarina se posle oglasila i otkrila gde je bila za sve to vreme. 20 sati sna, napisala je Zarina.